kako je ugrijalo, smeta me ovo sunce, ne mogu nikako izdržati ovo. Bože dragi, ovog sunce, čekaj da ga malo pomirim se, vam gore još. Nadam se da će dobiti boje. Aj, napokon gotovo. Da uzmem ovoga papira. Ne znam je li ovo dosta. Uzmem sad papira. Čekaj. Ne znam je li ovo puno. A prepolit ću i ovo. Treba čuvati. Nikad ne znaš kakva će situacija biti. Nisam bio odavno u zoološkom vrtu. Idem tamo da vidim svoje rođake. Idem sad. Ćao! Wow! Meni je stvarno fino u ovom zoološkom vrtu. Nikad mi ljepše nije bilo. Vid ga. Halo! Ama, ja odem u teretanu. Hoću da budem spreman za ovo ljeto, da ne budem debel. I napravi mi nešto fino za jesti kad se vratim. Nemoj da bude masno. Haj vidimo se, čao! Koliki mi je stomak. Ovo je treći put od jutros da jedem. Ali nema veze, i onako ove godine neće biti ljeta, neću nigdje ići. Tako da, samo jedine, jednom se živi. Ja sam sve kupio sebi. Banane. Pazi se, dobro se, pazi. Možda je virus negdje ovdje. Čekaj. Dobro. Čekaj, to sve dobro očisti. Idem ja malo vanje. Ne! Dirnuo sam bravo! Aj ne, šta da radim, čekaj. Oj ne, dirnuo sam vrata. Idi od mene virus, bježi od mene. Kako je ovo ukusno. Za polizati prste. Polako jedi me, ovo je opasan teritorij. Polako. Uzmi. Aj, kako sad? Čekaj. Jo, sigurno. Izgledam da ga nema nigdje, aj sad. Uzmaj. Mislim da nije uspio doći virus do mene. Ovo je previše opasno. Neću ja više jesti.